Dobar dan i dobrodošli u drugi dio, epizoda 1. Nismo rekli u prošloj epizodi, da, vjerojatno ćemo ovako snimat, sam vjerojatno ovu epizodu. Epizoda 1 će imati 2 dijela, znači ovo je drugi dio epizode. Prvo ćemo pustiti prvi dio, onaj prošli video, i ovo će biti drugi dio. Ko što znate, izgubili smo sve stvari, Da, jer su nas zombi ubili. a sad idemo prikupiti par osnovnih resursa. Idemo. I, ja se nadam se ona epizoda sviđa. I vjerojatno nismo još rekli, Promijenit ćemo ime kanala. da, ne znamo, ja ćemo napraviti prvo mini vlog, da kažem. Znači nešto da govorim kako će se kanal drugačije zvat, ali vjerojatno će se promijeniti. Ime i puno novih stvari će biti svašta i imat ćete i Facebook da nam pišete i Gmail i sve. I Sad eto, nemoj otići predaleko. ja se nadam da čujete Marine i mene. Mi dosta glasno pričamo. Vjerujem da se dobro čuje. Aj malo glasnije pričaj, nije te ne čujem. Aha, 2 ovce. Dobro, super. Što mi sad... Bije. La. Ok, evo, skupio sam 10 drveća, puno. Jako. Ja 4. Ako ćeš u šumu da mi osjetiti to. Ova vuna. Da, i evo, pokušali smo, malo smo išli, hodali, ubili smo krave. Puno stvari smo napravili. I prije nešto smo snimali, ali opet smo izgubili stvari. I napravili smo mini kuću. Ali Creeper je došao normalno i ubio nas. I uništio kuću. I kad našli mi stvari, imali smo dobre stvari, imali smo kameni mač. Ali nismo mogli naći opet tu lokaciju. Da. Ne znam se koliko 1000 blokova smo. 10. Iron! Coal! Dobro, gdje stani? A tu si. Ja ovdje radim stvari. Može. Ja radim crafting table. Ja sam napravio crafting table. Ja ću štapiće. Za njih se... Gle, možemo brodić napraviti. Ja sam se pobrinio. Sam da znate, ovaj brod, to je tako Pocket Edition. Pravio slučajno. Malo nije se baš naviko. Inače većinom igra. Gle ovaj brod. Vidi ovaj brod. Gdje imamo 32 štapića. Nadam se da je to dovoljno. Stav sve u škrinju. Gdje je škrinja? Aha. Ok. Yes. Stavim štapiće. Par štapića. Znaš da možeš tijeliti. Ovako. Gle. Držiš lagano i pusiš. Ok, 14 štapića. To je to. Evo, sve sam ti stavila. Pa ti napravi i stavu čest krampe. Ok, gle. Dosta možemo napraviti. Ponačeno. Gdje? Jeste to ljestve napravio? Ne, nisam. Ok, uzet ću... 2 krampe. Fajno, još jedno, ok. Svoradove nećemo raditi. Za sad nam još nije potrebno. Da, uzmem ja. Dobro, i... Ko uskače, ajde jač. Čekaj, ajde skup malo zemlje. Da, zemlja. Ostavio sam ti nešto u škrinji. Šta? Ja? Šta? Pokupio sam krampu. Ma ne to. Gle to ovo. Šta je ovo? Gle ovo, Marine. Pa lopatom to može. To nisam imao pojma. Ja ulazim, ljudi. Stvarno se to može lopatom. Jer se to ne treba sa holom. Skoro sam crko. Sam da znate, crko nije baš prosta riječ. Umro, bolje govori. Malo da budemo pristojni. Znaš da ste čuli ovo. Da, Dobro, znam. gdje si ti vidio Iron? Jer ga ja nisam vidio. Jer si ti u rupetinu. A daj. Pa u rupet nije Iron. Iron nije bio u toj rupi. Nego? Kud ti ideš? Iron je pokraj tebe. Pored mene.
Ja radim ljestve. Ja baš i ne vidim da je Iron. O, vi stvarno. Je. Ja baš super, ali meni treba crafting table, pa izlazim sa zemljom van. Dirt. Nemoj to raditi. Evo, Marine, napravio sam nam stepenice. Je. Baš ih vidim. Vidljive su jako. Pa radim ih. O, te poklopčeš me. Ne. O. Imam ja jednu ideju. Ne. Jesi te ruknuo? Da. Ne. Vidite, s njim je jako zeznuto radit. Kaži kakalica. I ti me otišlo pripravnosti. Oprostite ljudi. Učio sam od njega. Učio je od najboljih. Što me nešto leđa bole. Ej, ja se nadam da me ljudi čujete. Ako ne čujete, oprostite. Ja imam crafting table. I napišite u komentarima da nas ne čujete. Jel nas čujete? Baš super. Zove me neko. Sestra. Oprostite. Molim. Zbog ovog, sam malo... Kod Renea. Oprostite ljudi, zbog ovog Pa, svega... Koskoče cijep. Od drva voza. Oprostite. Nemam ja ključ, aj Bog. Oprostite. Si. Bog. Evo, oprostite ljudi, Marine mora imati razgovor sa nekim, da ne moram spominjati. Ok, evo nas natrag, čujete nas opet, sve, ok. Ok, evo, skupljio sam Irona. Bravo, stav u čest zapravo nemoj. Opa, Samo malo još se nisam priključio igru. Nadam se da vam ne smeta. I priključen sam. ne, kako me živcira ovaj auto jump. Ok, ja ću skup malo kola. Ruknuo sam. Jako. Znate šta? Ja riskiram život, ali ajde Bogom. Živ sam. Lava! Možda ima diamond. Isuse! Naš sam Iron. Marine, znaš koliko Iron? Lava čudno izgleda. I voda. Da, oprostite ljudi, vjerojatno... Samo što mi se dešao. Joj, ispričavam se, moram... Nema veze, imam 23%. Moram bi staviti na punjenje i to sami vidite. Evo ga, Nadam stavim se da zemlja ne može gorit. Da, ne može. Dobro da zatvorim taj izvor lave. Nemoj, moram ljudima pokazati. Razbi. Žao mi je. Jel jesi? Evo, može procuri. Nekim... Koji ovo mrak, hvala Bogu imam. Nemam šta pića. Joj, znači, ja mrzim kad on to radi, ali dobro. Šta možete ljudi? Šta možete? Ko se munje ne rodi, tako postane. Evo nas čujete? Ja mislim da bi nas trebali čuti. Ja se nadam da sam ključio dobro mikrofon. Alo, deti skoro dol i napravu baklje ove uglavnom. Čekaj, skupljam Iron. Dobro. Ovo ti ruda malo čudno izgleda, gori crnkasto. Tako. Da, meni je jako drag i bojim se. Rene, spasi. Sačekaj kukavicu. Da upču se kad skočim dolje. Nećeš, ak ja nisam nekako. Odakle si skočio? Odakle? Evo ja sam... Pola srce, ta sam izgubio. Pa ja sam sam 2 kad sam svonim. Ajde prav to riti. Tu, stavi. Kako je kod tebe tako mračno? Prosto evo, sam sekunda, pošto ne igram, zato što želim nešto mu napraviti. Evo ga. Back to game. Sve vidim, sve znam. Sad čujete? Jer sam to ipak ja. Tu imam neki osjećaj da je lava. Znači, čujete? Evo vidite, ovako da vam izgleda. Gle, Iron. Iron! De men malo je na pike, a moram ga sam napraviti. Čekaj, evo... Baš si zločest. Jo, nisam puno crafting. Sad. Te ga napravi. Jel imaš drve? Nemam.
Nemam. Super, ode ja gore. Ali prvo moram malo kamena skupiti. Ovo je jako brzo. O, jesam glup. Ja rukom tu. Tukla mi ruka. Evo ti crafting table. Kako si ga napravio? Pa s drvetom. Rekao za nemaš drveta. Imam. Dobro, ali gdje naprav drveta, za šta piče? Ne ukcite što piće dati. Vidite kakav je život. Ne život, nego. A šta je moj kad je takav Pocket Edition, ne možete baciti stvari. Pada no. Isuse, koliko. I don't know. Sve zahvaljujući meni. Za minutu je gotov video. Dobro, mama. Pa je, istina je, za 2 minute. O ne, ovo nije dobro. Ne znam za šta kratke videe radim, ali dobro. Baš i nije kratak, ali u sljedećoj epizodi A taj... nastavljamo. Valjda ću do sljedeće epizode uspjeti doći do... Prostite, evo, idemo, samo malo, sad da pogledam sad s vama Baš ti koliko. završiti epizodu. Epizoda će trajati evo još minutu možda. Idemo malo još skup stvari. Ajde, skup ugljenu. Znaš koliko imam? Evo ovakva mi izgleda lava. Ovakva mi izgleda inače lava, ako niste znali. A vjerovatno ste znali. Da, koji igraju Pocket Edition. Ali sad ako hoćete da mi pokaže kako se lava najlakše gasi. Samo zatvorite izvor. Stavite u izvor torč, koji ja ne mogu staviti. To nije dobro. Dobro, uglavnom blok stavite u izvor lave i... Ili bilo šta. Znači ja ne mogu. Osim drveta. Da, a mislim može i drvo, samo ako da se ugasi. Joj, čekajte, prostite, nisam ključio mikrofon. Ispričavam se, čujete, sad ključio sam mikrofon, prostite. Nisam ga, isključio sam ga. Imao sam smeđu. Ok, ljudi, onda... I to bi bilo to. To je to za ovu epizodu, za drugi dio. Snimamo sutra, a ne danas. Evo, ovo je, znači, snimali smo već 2 epizode u jednom danu i to će vjerojatno izaći ovaj dan. To je bilo to onda za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Sad da vam najavim, uspio sam, blizu sam ovog. Gdje još snimati dok. I vidim čet. I oprostite ljudi i vidimo se, vjerojatno mijenjamo ime kanala. Doviđenja